오빠, 오빠, 오빠. Dobrodošli u novi setup. Kao što vidite, iza mene je trava. Malo ima nekih čudnih kablova, ne veze, rešit ćemo. Evo, nov setup, nas se ne sviđa, malo VHS kasete, malo retro, malo future design. Imam svega pomalo, jebote što imam tremu, šta mi je. Oni koji su prvi put kliknuli na play na YouTube-u, ako ne znam, ja sam Darko Riot, filmmaker iz Srbije, snimam svadbe, snimam reklame, snimam 3x3 basket, snimam sve, samo još nisam snimao porniće, ali to ću. Ono što svi treba da znate, ova emisija je bazirana na TV, u ono gde ja crtam i pišem kao video breakdown, ali sam odlučio da ove godine uključim još mnogo lepše stvari, da pričam o filmmakingu, da pričam kako to izgleda u Srbiji biti filmmaker, da malo edukujemo neke nove naraštaje filmmakerske, da objasnim kako da se nešto naplati, kako da se odluči koliko će se naplati, kako da se malo kuburi sa klijentima i tako te stvari. Ali sad, evo, za prvu epizodu za ovu godinu prikazat ću vam moj novi PC ili ti, kako to kažu u Ameri, video editing machine. Let's go! Ajde da ja prvo ovo krenem, mislim da ga krenem, da ga položim ovde, da možemo da se vidimo, pa da vam ispričam šta je ovo i o čemu se ovde radi i koja je diskusija tu. Svi znate da sam pre nego što sam kupio ovaj PC, da istresem malo ima prašine, pre nego što sam kupio PC radio sam na laptopu, to verovatno dosta stare ekipe koja me prati zna. Evo ga ovde laptop. Dell Precision M6800, Babaroga, 17 inča, 10 bita ekran. Znači, stvarno, ovo je serija iz 2014. godine. Laptop, stvarno, znači, ono, gromada od laptopa, znači, nema zezanja. Šta, jedan, bukvalno karijeru sam napravio na ovom laptopu i još uvek radi sve kako treba, ali nešto USB-evi su počeli da zezaju. Od kako je crkla originalna baterija, tad su USB-evi počeli da zezaju, ja sam ja kupio onu patona bateriju sa Amazona, kupio, instalirao, ali opet radi sve to, nešto nije, ne može da podrži nešto live stream odjedno, ne znam zašto, svako ko radi. Unutra ima 32 GB RAM-a, ima Nvidia Quadro, K5100K na 8 GB video RAM-a, ima dva SSD od po 500 GB i jedan običan HDD od 1 TB. Od ulaza ima USB-eve, ima sve i svašta stvarno, znači ono, ima DisplayPort, ima dva DisplayPorta, ima HDMI, ima VGA, ima za LAN, ima za SD kartice, ima neke šrafe unutra, nešto, pite Boga, stvarno laptop i dalje, Babaroga radi vrhunski. Baš sam zadovoljan, ajde da ne pričamo više o laptopu, to svi znate. Stvarno, gruvo je svašta, znači na njemu sam puštao i 8K, redov, RAV, video, radi to sve lagano, kad krene da se radi sa GoPro-om i sa drone footage-om, to nema pojma, nema ništa od toga. Znači, ovako, šta ovde ima? Ovde, prvo ovako, ovde, kućište sam kupio Gigatronu, i nisam, naravno, ovaj video nije sponsorisao Gigatron, daleko bilo, oni ne bi imali para to da plate, a svakako sam komp kupio kod njih jer mi je u tom trenutku kad sam imao sam projekat na laptopu, radili smo live stream 3 dana za redom, neka klasična muzika i prvi dan je počeo laptop da secka, nešto nije bilo kako treba, stres, niko ne zna šta je i ja sutradan ubodem običan neki laptop plastikenac od 50.000 i vidim da radi i skapiram da se nešto sjebalo od USB-eva i naravno nisam mogao da radim na tom laptopu od 50.000 jer je posle pola sata izbacio blue screen, normalno ne može potražiti laptop i morao sam da odem da iskeširam kućište. Zvao sam prijatelja iz Gigatrona i rekao sam mu, molim te daj mi neko kućište, šta god možda mi daš. Kućište je koštalo 300.000, malo manje, tako nešto, oko 300.000, ali su mi dali neki popust ili malo, tu su me spasili, mislim, malo popust, platio sam ga oko 270 i nešto hiljada, falim stvarno, znači mnogo se spali korektni. To da pamtim kad imam zapisano. Ovako, unutra ima i 9 procesor, 9900KF,
na 3.6 GHz, socket 1.5.1, nešto, nemam pojma. Ajde, ja ću, okačit ću neke Amazon linkove, vjerovatno da možda vidite šta je. Matična je Asus Prime Z390P. Grafika je Gigabyte RTX 3070, 8 giga. Šta je, ima unutra? Ima unutra je Corsair M2 SSD na 500, ima Samsungov SSD, ima brdo nekih hard diskova od po terabajt, po dva ovih klasičnih, ima Vengeance Corsair memorija, dva puta po 16 giga DDR4, i ima prostora da se ubace još dve pločice od po 16, to je onako u planu. 3200 MHz RAM memorija, ima vodeno hlađenje, sad ću ja to da uključim sve, kućište je Regnum, RG6V nešto, evo, TG, tut smuc, RGB, mislim, sad ću svakako da uključim da vidite onako, lepo radi komp, gura 4K sa drona, to svi znaju da je nešto najgore što može komp da vidi, snimak sa Mavica i sa Fantoma i to svi znate da je to očajna kompresija i da to ne radi nikako. Evo, sad ću da odbijem ovo staklo pa ćemo da ga ubacimo u struju. Lepo je kućište, interesantno, nešto tu svetluca večito, evo napred, taj deo se skida, to može da se čisti, malo je tu prašine. Sve u svemu zadovoljan sam stvarno, znači, nemam pojma šta sve postoji na tržištu, koliko šta košta, hitno mi je trebalo kućište i ljudi iz Gigatrona su mi stvarno izašli u susret, znači, ekspresno, bukvalno. Ne znam da li je kućište stiglo iz Novog Sada, pošto je već bilo gotovo, je Silentium PC, tako nešto zvao za stream, oko 300.000 je bio i bio sam u pozonu, ljudi, treba mi ovo odmah, znači odmah. Stvarno su se dali u akciju i organizovali mi kućište brzinski, to je stiglo odmah sutra dan, već na trećem danu tog live streama imali smo kućište i sve je radilo besprekorno, ne mogu da kažem ništa loše. Stvarno, evo ovde piše Gigatron Silentium PC Game Stream, tako se zove tačno. Eto, to bi bilo to, evo sad ću da vam pokažem, ajde ovdje stavit ću negdje sa strane, neka svetli. Neka svetluca malo, neka bude fancy, ovako ovde, a sad ću da vam pokažem šta još imamo tu. Evo ovako, što se tiče tastature, tastatura je Asusova TUF Gaming, ne znam da ćete zasvjetiti, trebalo bi da hoće, ajde bre. Tastatura isto menje boja i to ludilo. Ovdje ne znam da može se vidi, ovdje ima za volume, to mi mnogo znači, znači ruka mi uvek pored miša i kad god mi treba da brzinski sredi muziku i to, ja mogu to da radim tako. Stvarno vrhunski, miš je Red Dragon, neki klasičan, ono 40-50 evra, ništa tu spektakularno. Nisam ja neki fanatik gdje sad kupim tu miš od 100 evra i to, ne igram ja igrice, ljudi, ja editujem i pravim pare, ne znam, se zabakćem tu s nekim mišom, evo ovako miš isto lepo. Interesantan, lepo radi, menja boje, ne znam kako to da bude šam, nisam se ni trudio. Šta još imam, evo ovako imam da vam pokažem, ovo je zvučna kartica koju koristim, kartica je Audient Evo 8, ne znam koliko se vidi ovdje zbog svetla, evo ovako, koliko se vidi zbog svetla, ima 4 ulaza, 4 inputa, ima input za gitaru, napred ima dva inputa za slušalice, ovo gore sveti lepo točak, ima smart sistem kad se snimaju vokali ili šta god, klikne se zelenu dugmenicu, on sam naštelio je gain koliko šta treba, vrhunska kartica, gruva 96 kHz, lagano na 32 bita, znači stvarno, predviđene, ono što sam primetio da je ona predviđena za više za iOS za Apple, ali radi i na Windowsu, moram po neki put da isključim USB da bi stigao neko napajanje, nešto tu ima, nešto zezal, svakako je ludnica i teška je, nije ni malo igračka stvarno, znači ne znam koliko možda vidite, koliko se vidi tu sad pod tim uglom, evo možda lepše odavde, evo, tu možda vidite, tu mi je sad, stvarno vrhunska naprava, nije koštala je 20.000, tako nešto. 20.000 miš, nemam pojma, 30-40 evra, tastatura, čini mi se da je bila 5-6.000, ništa specijalno. Sad ću da vam pokažem, samo da ne sjedem bubicu.
da vam pokažem najjaču napravu koju sam kupio. Ovo svi vjerovatno znate Sneta. Svi ste vidjeli kod Damera. Ima ljudi kod nas koji koriste, ali nisam toliko mnogo primetio da se fura kod nas. Uglavnom koriste streameri. I tako se zove se Stream Deck. Evo sad ću da vam pokažem. Zove se Stream Deck. Samo mi idu bodem. Ali Stream Deck, tu ima ikonice. Tu su ikonice, ja sam podesio na prvoj strani, gore prvi red mi je za Premiere, dole su mi neke prečice, shortcutovi za YouTube, za mail, za Google Drive, za brzo skidanje, za Adobe produkte, ovde mi je sve za live stream povezano, intro, live stream, studio, replay, sve ono što ima na profi, što je nekad bilo na nekim profi mikserima, video mikserima, sad je to sve na USB bukvalno. Mnogo lepa naprava. Mislim da je ono oko 150 evra, ovo je neka mini serija, ima i onaj veći komplet sa više dugmića, ali tu se svakako menjaju profile koji mogu da idu beskonačno, tako da nema potrebe za nečim glomaznim. To isto stoji pored stola. Stoji pored stola sa karticom. Eto, to je otprilike taj neki setup što se tiče toga, što se tiče kompa, prešao sam sa laptopa na PC, mislio sam da će da mi bude nezgodno, ali nije. Eto, to je to otprilike. Što se tiče ove epizodice, napravit ćemo jednu malu. Čisto eto da krenemo, da pričamo, da vidite čime radim i šta radim i to. Opremu znate, kamere znate. Ništa, u pozornu sam da ono, posvetim sljedeću emisiju tome kako izgleda biti filmmaker u Srbiji, da čujete kako izgleda moj, na primjer, jedan dan ili nedelja ili mjesec dana, možda čak i godine, vidjet ću kako budem bio u elementu da pričam. Objasnit ću šta znači imati firmu u Srbiji i biti filmmaker i koja je to u stvari posljedica stavljena čoveka i finansijski i mentalne. U svakom slučaju bit će interesantno. Eto, vidimo se uskoro. Trudit ću se da snimam češće. Prošle godine sam lepo počeo da snimam u januaru, ali kako smo krenuli, kako je počela sezona tamo maj, april već. U zadnju epizodu sam snimao sa Trip Flipom za moj rođendan 24. aprila i posle toga nema pojma, već smo upali ono u mašineriju i ništa više, nema šanse. Snimali smo poslednji kod Rijote na meze, bilo je sa Sunčicom, imam još brdo ljudi koje hoću da zovem, ali treba to se uklopiti, mislim, treba i oni ljudi da se uklopi, treba mi da se uklopimo. Svi znate da se sad živi brzo, radi se mnogo, jebika, šta da radimo, mora zaradimo pare. Sve nas je manje u Srbiji, a sve je skuplje. Ništa, drugari, eto, drago mi je što smo počeli opet 2022. Vidimo se, rock and roll.